Haydi yoksa. Haydi Vahine. Haydi.
Kako je curica? Šta je? Ne, košarka svi. I ona? Svi košarka. A ono što je najviše, mene treće mladi. Svi i četvrto onaj mladi. On je u nekoj kao slaboj selekciji Megi, ali... Kako veze? Da si minut tamo stavili? Da, 10 minuta. Već. Jebote.
Daju samo na velike zvezde. Su nekad vrtala se, jedna dve se vrtala znak Kontinental Banka kad je bila Jadranska liga, kad je Dejanović bio Trgovski. Ja sam imao Kontinental klub, svetski dan Frijesa. Koliko bi dobro? Hajde Vojine! Sudija, krava se umora!
zanimljiv. Dobio pare za Iran. Za Iran dobio pare. Jesi dobio USB? Rekao sam ja da dobio. Kad sam mislio šort,
ne svirate 3, svirajte bar 5 sekundi. Aj malo više, pustit ćemo. Evo Tomića prozovite, to je naš sudija, ne krije. Kančonu tako, ne krije. Vlada Tomića. Evo, tako vam rukovicu su bilo pjali. Vidite na njega. Tako je. Tako je. Bravo Tomiću! Da priđe, kad ovaj rollingov da uzme čuvaj Marko mu prvi ruku. Ne to zare? Evo i ko stoka da se ponaša. Ajde. Nije pet. Ova je onaj Ćomin. Bravo Marko! Bravo Mare! Tu je on sretan. Hoće da se on ne bi dobio pred tim dan. On je zavistan od sporta. Dva dana pauze i nema.
Treba da promeni malo. Ja sam Boga Vukusa jednog čula da je kapoeira najbolji sport konkurencije pogleda. To nije loše, ali ne samo muziku, samo taj deo upravo. Treba da vede Voju da samo šutne trojku. Pa šta Bog da. Molim. Alo. Njegova!
Eto sranje. Ali dobro.